dan. Evo vidimo se ponovo posle ove kratke letnje pauze. Kao što sam vam obećao onda kada smo se pozdravljali, kada smo išli na ovu letnju pauzu, trudit ćemo se da ne uđe voda u koaksijalni kabel. I evo mislim da smo to obećanje i održali. Malo smo izmenili ovde, dakle ono što je bilo, izašli smo iz kafane, evo kao što možete da vidite, ova emisija je sad kao onaj kiki u novom ruhu. Ono što ćemo da zadržimo, dakle, nastavit ćemo sa starom praksom, dovodit ćemo interesantne goste, pre svega kredibilne sagovornike, govorit ćemo o onome što pre svega muči vas, što interesuje većinu građana Srbije, bez dlake na jeziku, pošto je ovo televizija istine, naša televizija. Tako da možemo da počnemo, dakle, sa prelistavanjem štampe. Evo što se tiče Kurira, na naslovnoj strani, evo, ovo porodično nasilje Ace Lukasa, onda imamo skandalozan propust obezbeđenja predsednika, Bentley Ivice Dragutinovića zakucao se u Vučićev auto. Zastrašujuće, imali smo još jednu nuklearnu probu na Korejskom poluostrvu. Dakle, naslov kaže svet nikad bliži nuklearnom ratu. Evo naš Tarče, pare naroda, plaćaju obezbeđenje da čuva ljubičice. I svi detalji rođenja male Tare, Nole vrištao, sine dobio si sestru, dakle porodica Đoković, Novak Jelena Đoković, dobili su ćerkicu Taru. Što se ostalih stvari tiče u Adria Mediji i Kuriru, stanje je isto kao pre letnje pauze, račun je još blokiran, evo već drugi mesec zaposleni u Kuriru i celoj Adria Media grupi ne primaju plate, ali evo nekako se održavamo, ispostavilo se da smo žilaviji nego što smo i sami mislili i eto ta spartanska redakcija nastavlja i dalje da radi i pored tih finansijskih poteškoća. Hvala Bogu neki od nas imaju supruge koje će da im daju džeparac. Danas je aktuelna tema, dakle između ostalih aktuelnih tema, u petak jedan deo sindikata u prosveti, sindikata prosvetnih radnika, započeo štrajk upozorenja. Danas su to uradile i ostale njihove kolege. Dakle, zašto prosvetni radnici štrajkuju, zbog čega su nezadovoljni, možete i sami da pretpostavite, ali danas razgovaram sa mojim gostima, gospodin Tomislav Živanović, sindikat Nezavisnost, sindikat radnika u prosveti, je li Nezavisnost? Hrvatski sindikat prosvetnih radnika Srbije Nezavisnost. Da. I gospođa Valentina Ilić. Dobro jutro. Ako možete čisto, znam da je skraćenica SOS, je li? Yes, SOS. Save our souls, ja? Da, da. Svi smo u SOS-u, je li? Jeste, ima i toga, da. A sada pogotovo vi, prosvetni radnici. Dakle, ja imam situaciju u kući. Meni su oboje roditelja, je li, oba roditelji su prosvetni radnici. Znam da je to celog života bilo onako nešto namicanje, ono kao od prvog do kraja u mesecu. Ali prosvetni radnici, dakle, ljudi koji izvode generacije na pravi put, koji od mnogo, je li, dečaka i devojčica naprave ono prave ljude, od kojih kasnije izlaze neki naučnici, lekari, doktori i tako dalje, su jako malo plaćeni ispod onog republičkog proseka u javnoj upravi. Ajde, ako možemo da vidimo koji su to vaši zahtevi, koji su glavni razlozi zbog čega ste se vi odlučili na ovaj štrajk? Pa sad kad bi gledali onu sociološku definiciju koji su društveni uslovi jedne profesije, da jedna profesija bude cenjena, a to je status te profesije u samome društvu i materijalni status. Što znači da materijalni status direktno utiče na status cele jedne profesije. 109.000 ljudi radi u osnovnim i srednjim školama. Da ne govorimo da imate predškolsko vaspitanje i obrazovanje, da imate učeničke domove i studentske, dakle učenički i studentski standard i da imate visoko obrazovanje. Sindikat obrazovanja Srbije je jedini sindikat, pored tri reprezentativna, koji ima reprezentativnost na svim nivoima obrazovanja. Znači, od predškolskog, osnovnog, srednjeg, domova učenika, učeničko-studentskog standarda i visokog obrazovanja.
Šta je problem? Pa naravno da je problem materijalni status prosvetnih radnika. Vi kažete imate roditelje, pretpostavljam i kažete da je to praktično bilo uvek krpite od jednog datuma do drugog datuma i to se provlači dugi niz godina, da ne kažemo decenija. Znači, urušavanje obrazovanja u Srbiji s tim što kada se polaže mala matura, to je podignuto na državni nivo, od obezbeđenja, direktnog prenosa, dece koja je samo sa flašicom vode u takvoj jednoj stresnoj situaciji sa 14 godina treba da naprave izbor za neko svoje dalje životno opredeljenje. Znači, to je veliki stres. Ja sam radila u nastavi 20 godina i znam šta to znači. Materijalni status obrazovanja je ljudi zaposlenih u obrazovanju je pre svega posljedica i nekih sistemskih stvari koje se provlače u obrazovnom sistemu, što znači preobimna nastava, veliki broj časova, onda recimo imate i vršnjačko nasilje, šta je sa slobodnim vremenom dece, onda je izdavanje prostora po školama, škole koje nemaju čak recimo ni mokri čvor, odliv dece, odnosno demografska neka kretanja, konkretno obišla sam celu Srbiju, gde god je naše članstvo, vi imate na severu konkretno da svake godine nestaje po jedno odeljenje, roditelji sa celom porodicom ode za Mađarsku, Nemačku itd. Plate naše su, republički prosek je 49.000, još nešto mogu da dam konkretan podatak, plata u obrazovanju je 42.000. Dakle, dosta ispod republičkog proseka. Ispod republičkog proseka, znači negde oko 16%. Što se tiče rang liste, čije su najveće zarade u Srbiji, evo mogu mi smo 12. na tabeli. Prvo je informisanje komunikacije 93.138 dinara, to je 782 evra. Finansijske delatnosti osiguranja 80.000, snabdevanje električnom energijom, gasom i parom 78.000, onda recimo rudarstvo 74.000, onda državna uprava i obavezno socijalno osiguranje 49.000, obrazovanje na 12. mesto. Ispod nas je, znači sa 42.909 dinara, ovo su vam podaci od jula mesa 2017. godine, to je 360 evra. Da. A recimo, posljednji podaci od prošlog meseca, minimalna potrošačka korpa, gde imate za mesec dana, konkretno 12 litara mleka ili 3 kg mesa, je 38.000. Šta to znači? Ako su dva prosvetna radnika u porodici, kako će oni da kupe komplet knjiga ako imaju dvoje dece? Znači, najveći apsurd radite u školi. Naravno, vam ostaje, dakle, za tu osnovnu potrošačku korpu i nešto malo pored. Jeste. Dakle, to nije onako za neki pristojan život. Jeste. Gospodine Živanoviću, juče kada smo se čuli, kada smo se dogovarali u vezi sa vašim gostovanjem, vi ste krenuli da iznosite neku zanimljivu statistiku koju ste napravili. Jesam, statistike ima još mnogo, na ovo samo možemo se nastaviti pogubnije. A ovo što smo pričali, to je prosečna plata kompletnog obrazovanja. Nije obrazovanje za osnovne i srednje škole, ono je još niže, kad bi uspio da računam. Konkretno, ja ću reći, 2015. godine smo prosečno za celu godinu imali više od 16% cele godine. Znači, nekada i prelazu 20% nižu platu. Tada su prosvetni radnici za godinu dana izgubili 94.000. Kada kažete niže od 20% u odnosu na ostale budžetske korisnike? Na prosečnu platu, na prosečnu platu. Znači, tada je u odnosu na prosečnu platu za godinu dana svaki prosvetni radnik u Srbiji je izgubio 94.000. I sada, ako poredimo, povećanje za 10 godina. Plate u prosveti uz, ne zaboravite, 3 štrajka, imali smo ukupno povećanje 20%, inflacija je 57% kumulativno, povećanje minimalne cene rada koja je katastrofa, ako bi je uopšte, ja ne znam ni šta to predstavlja, to je jedna socijalna kategorija koja bi trebao bude socijalni dodatak, bar kad se radi o socijalnoj pomoći, je porasla 86%, prosečna plata je porasla 47%, a mi samo 20%. I sad kad uporedite,
gde smo mi to, zašto se sve to dešava i zašto su u jednom katastrofalnom položaju kad se radi... A koliko već dugo, ajde da kažemo, sam ministar Šarčević je rekao da on to razume i da prosveta nikada nije bila u nekom dobrom položaju, ali recimo taj neki zaostatak, koliko to unazad možemo recimo da... Da li ste računali... Kada je krenulo baš da stagnira to povećanje plata u prosveti? Pa, da prati taj ostali prosvet? To stagniranje je već počelo 2011. godine, 12. se nastavilo, a onda smo već pali 13. ispod proseka, a neko se onda 14. drznuo, pa još smanji 10% plate, pa to 15% izazove 16% ispod za celu godinu, a ove godine je nešto manje od tih 16%, ali u svakom slučaju od meseca do meseca, evo vidite sad 16, pa je bilo 12, pa je bilo 14, znači imate od meseca do meseca slučajno, jer vi dobro znate u januaru najniže. Ali dobili ste povećanje, neko kaže premijerka Brnabić, da ste vi, jeli, jesmo, dobili to. Taj procenat razlike, obzirom da zaostajemo sada za prosekom 16% u Srbiji, mi ćemo za 16 godina stići to. A dobro, napredujete, dakle. Ja ću sigurno biti u penziji tada. Ne znam da li će biti koleginica, misli da neće, ali bez obzira, onda znate koliko je to. To vam je brzinom raka. Idemo stalno unazad, a već je puš brz. Idemo polako, ali stabilno je. Da. Ali sigurno. Pa dobro, dakle, osim toga... Nisam još dodao. Ova plata, prosečna i plata u prosveti, je niža nego što je kod 2/3 plata u Africi. E onda, a mi smo u Evropi. Onda znate gde smo i šta smo. Najniža plata u prosveti je ovde u ovom regionu. Moldavija jedino ima niža. Tako da, znači, onda znate gde smo. Što je, dakle, lideri u regionu smo, jel? Jeste, ali ne zaboravite, ti ljudi su zaduženi da školuju nekoga ko će da pomogne razvoj privrede. I svi se kunu u obrazovanje i svi se kunu u nauku, a u isto vreme materijalne direktne troškove za nauku ne daju. Jeste, obično ono čega su nam puna usta, jeli, u nekim predizbornim kampanjama, to nekako posle nagrabusi. Eno, svima su puna usta, jeli, natalitete i borbe protiv bele kuge, a to je sve izraženije i izraženije. Obrazovanje i nauka, svima je to kao, to je nešto jako bitno, a kada vidimo ovako plastično, jeli, na ovim primerima, to je katastrofa, to je kao, ajde da se ne uredite, poslednja rupa na svirali, jeli. Pa da vam kažem ovako, u Smederevskoj Palanci imate 14 škola koje su pod blokadom i gde ljudi ne dobijaju pare za prevoz, što znači sami plaćaju prevoz da bi došli na posao. Dolaze na posao o svom trošku. Tako je. Da vam ne govorim sad o nekim ostalim benefitima koje im slede, ali prosto takva je situacija. Vi znate kakva je situacija u Goši i svaki dan se prati praktično šta se dešava. Ali ta materijalna osnova se direktno odražava na, da ne kažemo, na neke više sfere, konkretno na obrazovanju. A evo, ministar Šarčević je rekao da ima prostora za dijalog, da on razume svoje kolege i čak ako sam ga dobro razumeo, da se on u dosta nekih stvari slaže sa vama. Sad, koliko to vama uopšte pomaže ako neko kaže da vas razume, a vama su plate takve kakve jesu? Pa znate kako, ministar Šarčević je došao iz škole, on je bio direktor škole i uostalom i bio i nastavnik u školama. Mi od razumevanja, hvala na razumevanju zaista, pretpostavljam da nas još mnogi drugi razumeju, ali ono što je ključno, to je u pitanju Ministarstva finansija. Znači, ono što, ako u zakonu o budžetu, ako mi u decembru mesecu budemo ušli sa ovakvim budžetom za obrazovanje, onda mi ćemo ostati i u 2018. na vrlo niskom nivou. Što se tiče samog, premijerka je rekla, kad smo bili na razgovoru prošle nedelje, ona je rekla da je obrazovanje dobilo najviše. Ne, obrazovanju je vraćeno 9,98% onoga što su nam uzeli 2014. S tim što predškolcima nije vraćeno, kad je vraćeno ono 4% pa 6%, nekima nije vraćeno ni 4, nekima nije vraćeno ni 6. Onda recimo imate učenički studentski standard gde imate 80% ljudi sa drugim, trećim i četvrtim stepenom koji su ispod minimalca. Mi smo mesecima pokušavali da pronađemo neki modus kako praktično tim ljudima da ih podignemo na neki, ajde, iznad minimalne zarade u Srbiji. Imate u visokom obrazovanju gde je posebni kolektivni ugovor 2,5 godine sklopljen, još nije potpisan, nisu to samo profesori, ne stoje svi fakulteti,
u nekom istom rangu, jel? Tu rade i ljudi koji nisu profesori. Tako da mnogo nerešenih pitanja koja se provlače i sad nam se i nameće ovaj zakon o zaposlenima u javnim službama. Evo, ja verujem da je i dosta naših gledalaca, jeli, da će da zainteresuje ova tema, pa ih ja pozivam da se jave, da postave neko pitanje, čak ako ima neko od vaših kolega možda da doda nešto, pošto je ovo kontakt emisija. Dakle, ovde jedino nije dozvoljeno vređanje i tako dalje, a inače iznošenje svog stava je slobodno, tako da je to otvoreno i za građane, za naše gledalce. Gospodine, čini mi se da javljaju mi iz režije da imamo telefon. Izvolite. Dobar dan, izvolite. Hvala. Izvolite, u programu ste. Zovem iz Novog Sada i htela sam samo da kažem da pozdravljam kolege koji su u studiju i da je sve tačno što kažu, da je još gora situacija, ali mi, na primjer, u Novom Sadu nismo dobili od gradske uprave ni plaćene račune, telefon nam je blokiran, nemamo internet, a trebali bi da radimo elektronski dnevnik. Da. Je li imate možda neko pitanje za gosta? Od gradske uprave da nam se uplate i materijalna sredstva za račune. Da, eto, dakle, nije samo prevoz problem. A recite mi, da li imate neko pitanje za naše goste? Nemam šta da pitam, mi smo u beznadežnoj situaciji i ja jedva čekam penziju, pošto se i to stalno pomera. 35 godina staža, 56 godina starosti i stvarno je jako teško danas da se radi sa decom koja sve znaju i ništa ih ne interesuje. A roditelji nam zaviruju na sve moguće načine i sve mnogo bolje znaju nego mi. Trebali bi da budemo zaštićeni i od roditelja i od dece, ne od vršnjačnog nasilja, nego je stvarno sramno kako se ponašaju prema nama svi. Hvala vam. Hvala što ste se javili. Evo, ovako, evo, u ovom živom, jeli, kontakt programu čujemo i neke druge probleme. Kao što smo videli, dakle, ljudi treba da vode elektronske dnevnike, a, jeli, nemaju ni internet. A recite mi, dakle, sad kada čujemo, eto, rekli smo da je ministar Šarčević rekao da vas razume, on je čak najavio rešenje za materijalni položaj, da se poboljša, jeli, materijalni položaj, ali koliko se ja sećam, negde prošle godine u novembru 2016. su vama data također neka obećanja i ona nisu ispunjena. Dakle, šta vi sada možete da očekujete u razgovoru sa ministarstvom, jednim ili drugim, dakle, prosvete ili finansija, ako je vama već nešto, jeli, obećano, a to nije ispunjeno? Pa, gledano, nije to prvi sporazum posle štrajka ili ne znam gde su prosvetni radnici u potpunosti ispunili, a ministarstvo, odnosno vlada, nije ispunila. Ali čemu onda ti dijalozi? Čemu se vi nadate onda? Šta vi možete da uradite? To je dokaz na kom smo mi nivou kad se radi o demokratskom pristupu i razumevanju nekoga. Ovde i uvažavanju uopšte. Ja znam da je država u teškom položaju pozicije, to nije sporno, ali o tome šta je ministar mislio i kako on u martu mesecu, 29. marta, ja mislim da smo imali razgovore gde smo se dogovorili da orijentacija ove godine može očekivati 15%. I on se s tim saglasio, mi smo to objavili i želimo sada da on praktično samo to što je rekao realizuje i ništa više, znači s tim se složio. A ne posle izvesnog vremena da kaže da, to je ministar financija. Da li je, ne znam kakva je raspodela tamo izlazi snaga ili, što ja kažem, specifična težina među ministrima i onda neko može više dobije, neko manje. Ja ne očekujem da sad prosvetni radnik ima veću platu od prosečna plata prosvetnog radnika bude veća nego što je plata lekara, ali treba bude približno ista. Mi smo sada na nivou, da ne uvredim nikom, mislim, medicinske sestre u zdravstvu ili možda malo ispod, tako da je vrlo nezavidno. A sad kad bi se poredili sa portirima ili, ne znam, u nekim javnim preduzećima, to je bilo katastrofa. Vidite, informacione tehnologije imaju 90 i nešto hiljada. Ja razumijem, ali tu decu za informacijne tehnologije, oni se uglavnom školaju ovde, neko ih je školao, pa ko je? Inicijalno je bila
koleginica u preškolstvu, u osnovnoj školi, u srednjoj školi, na fakultetu, znači svi su oni zaslužni. I ja ne vidim razlog šta je to sada da ne bi mogli da uvažimo makar malo. A ako krenemo da 134 milijarde dinara nije naplaćeno poreza u zemlji Srbiji, onda znate gde je novac. Ne ulazim, da li je on dobro obračun, šta, kako, bez sudski troško, bez ičega. Evo gde je novac, znači prostora i novca ima, samo je pitanje da li neko hoće od svojih partijskih ovakvih i onakvih da naplati novac. Da. Evo imamo još jedno uključenje da čujemo šta nam poručuju građani. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, još se čujemo. Čujemo se, u programu ste, izvolite. Pozdrav voditelju, pozdrav svima u studiju. Hvala, pozdrav vama iz studija. Gostima, zovem iz Beograda, Sunčica ovde. I hoću samo da pitam vas i vaše uvažene goste, kada će se povesti tema konačno socijalnih karata? Jer mi smo uništeni. Ja imam 57 godina bez posla, sam već 5 godina, samo suprug radi kao prodavac. Inače imamo višu školu oboje, ali ajde, nije to više problem. Njegova plata je 25-26 hiljada, imamo studenta u kući. Pa to je katastrofa. Katastrofa. On dok je bio u gimnaziji čak nije mogao da dobije 5 hiljada stipendiju kao nepovratnu, tako se to zvalo, koja je socijalnog karaktera bila. Odličan đak i primanje. Podneli smo... Ja sam čak otišla u ministarstvo prosvete, pa nisu hteli da me prime. Imaju mnogo ljudi koji traže te stipendije, a toliko je dece prepametne, međutim, eto, nema dovoljno para. Posle kasnije mi on kaže da mnoga deca čiji su roditelji, recimo konkretno na opštini Vračar, inspektori koji su 4, 0, 4, 20, imali uspeh da su dobili te stipendije, a on koji je 4,85, tri godine za redom mi nismo uspeli da dobijemo. Pa dokle to više? Klasika, tu priču, gospođo, često slušamo ovde, dakle, kako neko lako prolazi tako kroz život. A to što ste predložili, odlična je tema i time ćemo da se pozabavimo u nekoj od narednih emisija. Dakle, socijalne karte, razgovarat ćemo sa nekim od naših gostiju, nekih naših kredibilnih sagovornika. Tako, ostanite uz nas. Hvala vam što ste se javili. Hvala najlepše. Hvala. Dakle, još dosta imamo nekih problema. Evo, baš na web sajtu Kurira pre neki dan je bio jedan protest prosvetnih radnika u Zemunu koji su izašli da protestuju protiv davanja otkaza direktoru te škole. Dakle, i roditelji te dece, deca, ali i kolege prosvetni radnici. Sada, razni su tu neki razlozi, ali se pominju neki dijeli odelenja sa većim brojem učenika, tako dalje, tako dalje. Nego mene interesuje, što sam hteo da vas pitam, ovo što je bilo na maloj maturi, pa je sada najavljeno da bi 28 direktora škola trebalo da dobije otkaze. Zbog navodnih propusta na mature. Pa, znate kako, uvek postoji jedno pravilo. Ako ne platite učitelja, platit ćete policajca. Znači, jednostavno, učitelj nije plaćen adekvatno. Deca danas sutra kad završe školu sa tim znanjem koje ponesu ili znanjem ili nije bitno, ne mogu da imaju adekvatan posao i razumijem njih. S druge strane, imate u politici uopšte ljudi sa diplomama ovakvim, onakvim i oni vide da to prolazi dobro, da to ima smisla i tako se i ponašaju. I sada vi pretite u policajcima, pretite kamerama, razrešavate direktore. To treba raditi sasvim drugačije. Skrenuli ste naopako. Znači, ne možete rešiti posledicu, morate rešavati uzrok. Ministar je krenuo naopako, bolje taj novac što će za angažovanje policajaca i veće plate njihove i kamere i tako dalje, bolje bi bilo da krene da sistemski rešava i kvalitetne nagrađuje učitelje, nastavnike. Odmah je već bolji rezultat. A sa druge strane, vi krenete i pričate o reformi. Reforma koju ministar misli da sprovede, ako ne bude pratila novčani tok, ne bude ih pratio, nema od te reforme, biće znači negde 22. treća reforma u Srbiji koja nikad za 50. godine nijedna nije uspjela, sve su propale. Propašće i ova.
mora da raščisti. Ne može uvede dualno obrazovanje, a zna se da deca posle toga imaće tih 22, 3, 5 hiljada platu. Neće deca da upišu takve škole, otići će iz ove zemlje, ostaćemo bez naroda s jedne strane, a s druge strane optereti će roditelje u nekim... Dakle, standard mora da prati, je li te neke reforme? Mora sve da prati. Vi ako ne budete imali, evo u Sloveniji uvedeno dualno, svi koji su završili odlaze u Austriju, u Nemačku, u Švajcarsku da rade. Nema u Sloveniji. Znači, mora da razumemo se šta mi to hoćemo i šta želimo, dok li ćemo i kako ćemo. Nama kao da je cilj da pospešimo taj odliv mozgova, odlazak mladih ljudi. Ali se postavlja pitanje s druge strane. Meni kao poreskom obvezniku u Srbiji nije u interesu da finansiramo obrazovanje i da deca odu. To je, znači, gledano sa pozicije patriote, ali gledano sa pozicije deteta i roditelja, njima je u interesu da žive normalno. Da žive bolje. Da žive normalno. Pazite, ne znam da li je im tamo normalno bolje, ali da žive normalno u nekim shvatanjima pojma šta je to normalno. Imamo još jedno uključenje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Ovo je Zrenjanin, prosvetni radnik u penziji. Pa ja imam jednu primetbu na organizovanje sindikata u prosveti. Ja mislim da je najveća greška to što prosveta ima 4 sindikata. To nigde u svetu nema. I ja pitam vaše goste i gospođu iz prosvete i gospodina iz sindikata. Ja sam živao, da vam kažem, jedno vreme na zapadu i tamo oni imaju više iskustva u sindikalnom delovanju, tamo svaka struka, recimo građevinarstvo ima jedan sindikat, prosveta ima jedan sindikat. Ovde kod nas ima 4 sindikata, 2 sindikata potpišu sa vladom neki sporazum, 2 ne potpišu. I šta se dešava? To je sve namešteno namerno da sindikat ne može da ispuni obećanja i ono što želi da ispuni. Zato što ima sindikata koji rade za vlast i za vladu. Ja vam to govorim iz iskustva, imamo 80 godina. Ovo nije sindikat. Ovo je, ja ne znam kako bi to nazvao, ja neću da kažem da gospodinov sindikat nije dobar. A da bude samo jedan i kad krenu, zašto je u petak prvog bio štrajk sindikata prosvetara, danas 4. opet štrajk sindikata prosvetara. Pa na čega to liči? Nisu složni. I dok god se ne ujedini, ne budu složni, neće uspjeti da ostvare svoje ciljeve za koje se bore. Ali saglasni su u zahtevima, koliko ja vidim. Molim? Saglasni su u zahtevima. Ne čujem dobro. Hvala vam što ste se javili. E, dobro, ništa. Hvala i vama što ste me saslušali. Prijatno. Dobro, evo, čuli smo, dakle, ali mislim da je praktično sada nemoguće, jeli, da imamo jedan sindikat u prosveti. Pa, znate šta, ako postoji pluralizam, onda postoji, a mislim da i država se trudi, ako je ikako moguće, i uopšte neoliberalni pristup koji je kod nas, da izvrši atomizaciju. Oni su u jednom delu uspjeli, a s druge strane, mi moramo da razumemo se, ovo su dva predstavnici dve centrale. Kao u svetu, u većini zemalja postoje dve centrale, redko gde više. Naravno, da li grešim kada kažem da se vi slažete u vezi sa ovim zahtevima koje vi postavljate ministarstvima? Dakle, vi se borite otprilike za iste stvari. Sada to što kaže gospodin Živanović, to što su dve različite centrale ili možda imate različite modalitete prigovora ili organizovanja štrajka, protesta i tako dalje, to je sada manje važno. Pa mi u principu pokušavamo da rešimo problem ljudi koji su zaposleni u prosveti, u obrazovanju. Ovo su, koliko ja shvatam, samo tehnička pitanja. Kad je možda nešto izvodljivo da se uradi, kad nije izvodljivo. Sindikat Nezavisnost, Sindikat radnika u prosveti, Sindikat obrazovanja Srbije je uvek zajednički nastupao. Ja bilo koji potez, naš sindikat, mi uvek prvo pokušamo da se dogovorimo, ali mi, što kaže Tomislav, pripadamo dve centrale, jedno je Nezavisnost, jedno je Savez samostalnih sindikata Srbije. I stav je i normalno je da više protića ne može da se slomi. Jedan ćete lako slomiti.
Što znači da je ovo samo tehničko pitanje. Da li može nešto da se izvede 1. septembra, koje će biti posledice, ili recimo neki drugi dan, da to nije 1. septembar, da je ipak 1. septembar namenjen deci, roditeljima, prosvetnim radnicima koji taj prvi dan ili prvi čas posvećuju da bi se odelenje konstituisalo, da bi se dao raspored časova i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da su ovo samo stvari tehničko pitanje. Kad će, da li je 1. ili je 4. septembar? Ali evo danas, 4. septembra, ja mislim da je u toku da je počela javna rasprava o nacrtu zakona o zaposlenima u javnoj upravi, a vi ste se povukli, je li vaš sindikat se povukao iz rada na tom nacrtu. Možete da nam objasnite zašto? Naš sindikat i sindikat Nezavisnost i sindikat radnika u prosveti se negde 20. početkom ili sredinom juna povukao zvanično iz rada na nacrtu zakona zaposlenih u javnim službama iz jednog prostog razloga što taj zakon se odnosi, ne odnosi se na sve zaposlene u javnim službama, znači obuhvata samo obrazovanje, kulturu, socijalu i obrazovanje, kultura, socijala, nauka i socijalna zaštita. Da. Što znači nisu obuhvaćeni svi. Mi kao najveći budžetski korisnici praktično ulazimo sad u jedan oklop gde će, gde vi praktično ne možete da tražite, gde posebni kolektivni ugovor neće imati više svoju svrhu, gde zakon koji reguliše radno-pravne odnose koji su praktično definisani u zakonu o radu, koji je krovni zakon za sve zaposlene. Znači, zašto odvajati četiri javna sektora u jedan, što bi se reklo, jedan kazan, jel? Samim tim, što bi rekao naš narod, vi nama dajete kosku ku kojoj ćemo mi da se glođemo. A šta je sa drugim iz javnog sektora? Druga stvar, ovaj zakon povlači i zakon o platama i o platnim razredima. Mi imamo loše iskustvo slovenačkih prosvetnih radnika, gde je pre 2-3 godine uveden zakon o platama i platnim razredima koji se urušava na jedan katastrofalan način i mi imamo jako lepu saradnju sa sindikatom prosvete iz Slovenije i oni nam kažu zašto morate da se učite na lošim iskustvima. Oni recimo imaju 63 platna razreda gde je do 16. platnog razreda su svi ispod minimalca. Ako neko, recimo policija je izašla na ulice, oni su tražili neko povećanje, ceo sistem se polako urušava. Što znači, vi fiksirate, pravite kulu od karata. Evo, o tome se radi. Tako da smo mi, već tri sindikata su izašla iz rada na nacrtu tog zakona, jer pored 50 naših primedbi, usvojene su samo bile 4. Zdravstvo je bolje prošlo, na neki način njima i odgovara. Pogotovo što vi u sistemu za ovu godinu, znači već od juna meseca se zna da će biti 4.500 tehnoloških viškova, da mi moramo te tehnološke viškove da smestimo iz ovih razloga što ste vi već na početku emisije kad smo pričali šta je razlog osipanja odelenja, demografska kretanja, slab natalitet, bela kuga i tako dalje. Znači treba rešiti ljude unutar sistema. Treba, u 2018. godine mi imamo 17.000 ljudi koji rade po ugovorima već 7-8 godina. Ljudi koji nemaju praktično nikakva prava, čak ni sindikalnog izjašnjavanja. Izvinite, sad kada ste pomenuli tehnološke viškove, i nekako čim ste vi počeli ovako da već najavljujete, ne znam, štrajk upozorenja i tako dalje, da izlazite... Mi smo danas u štrajku upozorenja. Da, ali još ranije, kažem, kada ste počeli da najavljujete to i da govorite ovo o čemu ste nezadovoljni, nekako se istovremeno pojavila informacija o višku zaposlenih u prosveti. Da li je to nešto što neka pretnja kojom se vama sada maše, sada vi talasate, a vidite svako od vas može sutra da bude višak, ili je to neko realno stanje? Pa znate kako, kad kažete pretnja, ta pretnja nije, deluje onako na površini. Pretnja je u suštini. Pretnja je sistemska pretnja. Što znači,
Vi, recimo, ukidate 40 odelenja u gimnazijama, a forsirate da u sistemu mora da bude više od 40% odelenja po gimnazijama. Ukidaju se odelenja ekonomskim školama. Srednje stručne škole gube se neka zanimanja, što je logično. Ali mi kao sindikati tražimo, dajte ljudima da se, dajte ljudima neku vrstu obuke. Pripremite ljude za tako nešto. A ne konkretno izlazite sa zakonom o dualnom obrazovanju da bi se prilagodili malim i srednjim preduzećima. Šta će biti sa našim nastavnicima u praktične nastave? Znači, oni treba da imaju neku vrstu obuke, prilagođavanje i tako dalje. Jer mi kad smo radili konkretno na tom zakonu, mi smo imali veliku primedbu kako će čovek koji je majstor u nekoj firmi, kako on sa 20 sati obuke može da vrši pedagoško-didaktički rad sa učenicima ako neko završi školu za to. Druga stvar, oni su hteli na početku da ta deca koja eto budu se obučavala da imaju 20% od minimalca u Srbiji, mi smo tražili da bude 50%. Generalno gledajući, tražili smo da ta deca ne budu zloupotrebljavana u smislu da će biti radnici tamo za jeftini novac. Što znači, tehnološki viškovi su se pravili godinama. Nije to pretnja tehnološkim viškovima, pa sad ćemo mi vas da ustrojimo, pa ćete vi morati da radite onako kako mi hoćemo. Znači, ta sistemska rešavanja se više prilagođavaju trenutnim dešavanjima, gašenjem preduzeća, stečajima i tako dalje. Više je to ogledalo situacije u obrazovanju nego što ovaj, i demografski kretanje ima slab natalitet i tako dalje, nego što je to konkretna pretnja. To je nama činjenica, ću da kažem. Da, gospodine Živanoviću, pominjalo se takođe da nema racionalizacije u prosveti, jer navodno postoje odelenja sa 19 učenika i da se ona održavaju da bi ljudi bili zadržani na poslovima. Dakle, koliko toga uopšte ima i šta možete o tome da nam kažete? Pa, tačno je da ima, ali bi se ja prije malo vratio na ovaj problem preduzeća. Šta da kažem, ako je prošle godine od ukupno zaposlenih preko 85% zaposlen sa platom koja je minimalna. Da li vi mislite da će privreda Srbije krenuti napred i da će uopšte početi da se stvara, proizvodi, poveća bruto nacionalni dohodak i tako dalje na taj način, i da će deca prihvatiti da se školuju dualno da bi radili za minimalnu cenu rada? Neće. Znači, moramo da shvatimo šta hoćemo, i to prestrukturiranje nema nikakve veze sa sistemom zapošljavanja i potraženje. Znači, nije uopšte kompatibilan sistem, jer mi nigde nemamo jasno definisanu strategiju razvoja ekonomskog, i onda na ime toga možemo da pratimo obrazovanje. Mi sad stihijski i jedno i drugo, i ne znam gde ćemo, jer to je sistem liberalizma. Da, mi kao vidimo, neko to uvodi, ajde sad ćemo i mi to, a nismo preduslove neke ispunili. Ali ima jedan problem, svaki liberal, odnosno liberalni kapitalizam, zna cenu svega, a ne zna vrednost ničega. I mi smo u toj fazi kad znamo cenu svega, ali ne znamo vrednost ničega, i trenutno je odnos prema obrazovanju upravo tako. Neće, to će nas koštati. To kad budemo plaćali ceh, izuzetno će biti visok, ali ćemo mi tada platiti i sada plaćamo. Znači, ne treba rasterivati prosvete radnike u smislu, ne treba, odlazite. Ja ne kažem, ima i oni koji nisu kvalitetni, ne možu govoriti da su svi savršeni i tako dalje. Ali neka i jedan postoji koji je dobar prosvetni radnik, moramo ga uvažiti, ceniti i pohvaliti. Mi nikad nismo uradili to. Znači, u tom pogledu treba. A kad se radi o odeljenjima, tačno je da je negde u osnovnim školama 19 koma nešto učenika po odeljenju, ali moramo da shvatimo da je 2/3 Srbije ruralna potpuno, da tu imamo pogranična područja, da imamo nacionalne manjine, sve morate uračunati. I to kad ministar kaže 19 je odličan prosek obzirom na
znači demografsku strukturu i uopšte prostor u prostoru Srbije. Znači ne možemo tako gledati. Ja se ne slažem i to se treba prihvatiti kao pretnju i indirektnu pretnju prosvetnim radnicima. Znači jednostavno pokušaj i ovde da se dovede da ničije radno mesto nijednog momenta nije sigurno. Nije sigurno, da. Jednostavno to je na mala vrata ubacivanje privatizacije i obrazovnog sistema države Srbije. Da. A dobro, dakle, sada smo, videli smo da je bilo i nekih primedbi na visinu cene udžbenika. Pa i tu išlo, dakle, govorilo se da i tu ima prosvete, da su se, ne znam, neki jeli, nastavnici, roditelji dogovarali sa izdavačkim kućama, pa su recimo kompleti koji, osnovni kompleti koji koštaju 5,5 ili 5.000 dinara, skočili na 11.000 dinara. Pa je verovatno da ima toga, nisam se bavio, ali u neuređenoj državi ne možete vi očekivati uređen sistem. Ja ću napraviti jednu paradigmu u smislu, jedno naše dete otišlo u Švedsku i ne zna švedski jezik. Normalno je, roditelji su se iselili. Pa su onda došli tamo pa kaže da ona ne zna švedski. Kaže, imaće 2 sata dodatno rada svaki dan da uči švedski da bi postigla drugu decu. 11 godina devojčica ima. Šta se ispostavilo dalje jeste, pa kaže, da li mi u kući moramo da pričamo švedski? Kaže, ne morate, vi pričajte vaš materni jezik. Pa kaže, ali ne, i za nju ćemo obezbediti da uči materni jezik, ne znam gde, škola, na kom delu. Kaže, pa tamo je daleko, treba stići do tamo. Ne, kaže, ima svaki četvrtak u toliko i toliko sati da iz škole vozi taksi dete do škole da uči. Mislim, hoću kažem kakav je pristup i mi se raspravljamo. Nema napretka. Ja ću napraviti jedno poređe, mi negde oko 100 miliona izdvajamo za nauku, Švedska skoro 10 milijardi. I Švedska je tu gde jeste, a Srbija je tu gde jeste. Znači, morate finansirati nešto ako želite dobrobit. Znači, Srbija trenutno 3,18% izdvaja bruto nacionalnog dohotka za obrazovanje. Nema evropske zemlje normalne, ne računamo ove naše ovde u komšiluku, koja izdvaja ispod 5. I to je dovoljno rečeno, normalno nisu tu sve plate, tu su i uslovi rada, tu je onaj internet, tu su i elektronski dnevnici i tako dalje. Znači, tu je sve, mi jednostavno pokušamo, poštujem ja svaku inovaciju, dobro došla, ali treba pripremiti uslove, a ne uvesti u 100 škola u Srbiji od 1800 ili 700 i pričati da imate i elektronske dnevnike, a onda u školu jednu za decu koja je sa posebnim potrebama, imate elektronsku tablu, imate, a vi dobro znate kako ide i koliko je to komplikovano raditi sa takvom decom. Tako dalje. Znači, mi imamo sa svim drugačije aršine i jedan je princip rada u velikoj sredini, a jedan princip rada u maloj sredini. Problem je upravo u ovom zakonu što se predviđa uvođenje više poslova. Tako da će verovatno u neko dogledno vreme naše učiteljice u malim mestima dobiti da budu i spremačice i kafe kuvarice i otkud znam šta sve. Jednostavno, niko, važno je, neće smanjiti platu, ali će urušiti profesiju. To je vrlo važno i to je odnos države, znači prema obrazovanju. Verovatno su oni svoje škole završili. Moram da vas pitam, dakle, pitanje je za oboje. Nezadovoljstvo izražavate vi, ali i još neke kategorije u društvu. Najavljuju se neki radnički štrajkovi u oktobru. Interesuje me, ukoliko se vama ne izađe u susret u ovim vašim zahtevima, ukoliko ne vidite da će to da se rešava na neki pozitivan način po vas i profesiju, standard prosvetnih radnika, da li ste spremni sa ostalim radnicima, pre svega policijski i vojni sindikat su najavili da će da izađu na protest, da li ste spremni vi, vaši sindikati, da izađu također da se pridruže tim protestima? Pa, u Kuriru je baš jedan članak, ja sam pričala, da smo mi doneli odluku da 6. oktobra, kad počinje i fakulteti da rade, zbog mnogih stvari, zbog nepotpisanih poslovnog kolektivnog ugovora za visoko obrazovanje, zbog neisplaćenih, odnosno zakinutih godišnjih odmora još od 2008. godine, ali konkretno, ajde da se vežemo za 2014. Zbog ovog zakona o zaposlenim javnim službama i još mnogo stvari koje smo tražili, da ćemo mi 6. oktobra krenuti u štrajk. Znači, to je i naravno protest. Tako da ćemo se pridružiti ili će se oni nama pridružiti,
i vojska i policija. Gospodin Živanović. Pa mi razmatramo, mi su već počeli pripreme negde u maju, junu i teku pripreme za štrajk, u isto vreme i paralelno pregovore. Ukoliko ne bude, znači organi će proceniti koji je to nivo koji zadovoljava, mada je zahtev da se napravi, da se definiše dinamika poboljšanja materijalnog položaja pored onog redovnog, vanredno, da bi prosvetni radnici u principu vratili onaj odnos 3:1 koji je bio fakultet minimalac. Minimalac ne dirati, on kako ide, a u isto vrijeme da se povećava plata fakultetske obrazovanje. To bi znači sad bilo, znači kad pogledamo, ja očekujem da to odmah bude, ali bilo bi 60 i nešto hiljada za prosvetnog radnika, što ne očekujem odmah povećanje, ali u neko dogledno vrijeme to ne može biti tako dugo jer je nezadovoljstvo ogromno i mislim da, da će krenuti i da neće više moći da se ustavi jer sad će krenuti i druge grane. To važi i za kulturu, i za zdravstvo, i za socijalnu zaštitu. Znači, nezadovoljstvo je toliko veliko jer ne možete inflaciju da imate 57%, a povećanje plate 20%. Ali stalno se, šta je problem ovde? Dakle, stalno se najavljuje ta neka vruća sindikalna jesen. Ali do toga, evo, videli smo kako je bilo sa radnicima u Fijatu. Oni su štrajkovali i odjednom su, jeli, prekinuli taj štrajk, a nisu dobili ono ipak šta su tražili. Sad da vam kažem nešto, pregovori su jedna stvar, tačno kad se razgovara i definiše se ispod čega to ne treba ići, ne može se ići, a šta se traži. Znači mora se ostaviti neki prostor i mora, u pregovorima je to tako, ne možete očekivati nikada da dobijete sve. Naravno, onako kako ide se na neki kompromis. Kako ste želeli, ne smemo biti toliko veliki gubitnici kao što je to do sada bilo. Pa dobro, nadamo se, premijerka je u svom ekspozeu stavila akcenat na obrazovanje i na digitalizaciju. Mi se nadamo da ćemo u pregovorima postići... Digitalizacija napreduje. Jeste, da, napreduje, ali sad što se tiče obrazovanja, ja se nadam da ćemo postići bar nešto u pregovorima. Ne bar nešto, nego jedan veliki deo onoga što smo tražili. Hvala vam na ovom gostovanju. Ja vam želim sreću u vašoj narednoj borbi i vidjet ćemo se, ukoliko izgurate ove zahteve, ja se nadam da ćemo se ovdje vidjeti da i o tome malo razgovaramo. Hvala i vama. Hvala i vama. Sada idemo na reklame.